iznenađenja. Pepa i George pomažu deki prasetu da pobere povrće. Pepa, ovo je zelena salata. Hvala, deko. O, šta je ovo? Na njoj je neko strašno čudovište. Čudovište. To nije čudovište, to je običan mali puž. Gde je nestao? Krije se u svojoj školjki. Da li on tu živi? Da, to je njegova kuća. Pogledajte, ponovo izlazi. Zdravo, gospodine pužu. Deko, da li to znači da puž ima krevet u kući? O ne, ne, Pepa. Da sam ja puž, imala bih krevet i sto, i stolicu, i frižider, i televizor. Deko, šta puž jede? Pa, uglavnom jede moje povrće. Hej, prestani to da radiš, drski lopovčiću. Deko, George i ja želimo da se igramo drskih puževa. Ove korpe mogu da vam budu kućice. Tako, sada izgledate kao dva drska puža. Ja ću da pojedem svu dekinu salatu. Hej, sklonite se od moje divne salate, drski puževi. Kad deka prase počne da viče na mene, ja ću da se sakrijem u moju malu kuću. Stigli su svi Pepini drugari. Zdravo, deko prase. Zdravo, Suzi! Da li si došla da se igraš sa Pepom i Georgeom? Jesam. Ja ne znam gde su oni. Ovde sam samo ja i ova dva puža. Mi smo drski puževi, mi smo drski puževi. Iznenađenje! Mi smo se pretvarali da smo puževi. Možemo li i mi da budemo puževi? Mislim da nemam dovoljno korpi za sve vas. Možete da budete nešto drugo, nešto uzbudljivo iz bašte. Šargarepe! Rebeka Zeka voli šargarepe. Ne, Rebeka, ne šargarepe. Dođite ovamo. Kakvo je to zujanje? Dolazi iz one male kuće. Deko, da te pitam, zašto ta kuća za lutke tako zuji? To nije kuća za lutke, Pepa. Tu žive pčele. To se zove košnica. Pogledajte, upravo dolazi jedna. Šta to radi? Sakuplja nektar iz cveta, a onda se vraća u košnicu da napravi med. Ja volim med. Hajde da se pretvaramo da smo pčele. Zum, zum, zum. Da, hajde da budemo pčele. Zum, zum, zum. Kakve zauzete pčele! Da, mi smo zauzete pčele. Sada moramo da odletimo do naših košnica da napravimo med. Zum, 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 zum. O Bože, šta to imamo ovde? Bako, mi smo zauzete pčele. Zum. Aha, a da li bi zauzete pčele malo tosta? Da, molim. A šta želite preko? Med. Kakva slučajnost. Baš sam to napravila. Tost sa medom. Ura! Ja volim da budem pčela, zato što ona jede puno divnog meda. Ja volim da budem puž, zato što on jede svo dekino povrće. Hej, ti drski lopove!